slova da pratim rad Fundacije Karić, da sam živjela 30 godina u Bujanovcu, da su gospoda Karić sa Kosova, da je to usko povezano, jug Srbije, Kosovo. Ta rodoljubivost je tamo mnogo, mnogo izražena. Ne kažem da u drugim delovima Srbije nije, međutim tamo je ovako. Da gospođu Karić sam viđala u medijima, međutim nisam znala da je ovoliko lepa. Iz razloga, možda zbog te topline, zbog rečitosti, elokventnosti, što iza cele porodice Karić je i ona i njen suprug glavni nosioci, a to je ono što upravo oni propagiraju, a to je porodice i porodične vrednosti. Ovo danas, promocija svih ovih knjiga o deci, je samo nastavak tog puta u nekom modernom vremenu, kao što je danas. Mnogo vam hvala. Hvala. Lepi večer. Ja sam Dijana Stamenković. Stamenković prezime. Dođite i borite uvek. Hvala vama, divna. Znači, osobe koje upoznam, da li prvi put, drugi ili peti put, ja samo na kraju ovo poželim. Da budete zdravi, vi i vaši najdraži. Da poželimo celom svetu sa ovog mesta da bude mira, da bude zdravlja i da bude što više dece. Smeha, ljubavi i sreće. Tako, eto. Rastajemo se. Dođite na uvek.